neki novac. Ivana, kako si? Ajde da te pitamo prvo kako si. Dobro sam, super. Jesi dobro? Fenomenalno. Ajde nam preneseš utiske s rođena. Eto, bravo. Rođendan je bio onako pravi dečiji. Pravi dečiji, mi smo bili manje bitni u celoj toj priči. Ovaj, deca su se igrala, imale su Spajdermena, doduše Spajdermen je više ličio na komarca, ali kada da smo se smijali. Ali dobar je bio Spajdermen. Ovaj, tako da Željko je uživo sa svojim drugarima, mi maturi smo tu sedeli malo ovaj, klopali ono pićence i to je to, kako ko pićence i tako. Da, da. Sve, sve. Kako se osjećaš predati ovo prvi rođendan da si prisustvovao? Da, ja kažem juče, ovaj, Željko slavi prvi rođendan. Pa, ne znam, iskreno ti kažem kao da sam svaki rođendan bio da, sa njim, da. To je tako. Otvarali smo zajedno igračke, išli sam pod njega u obdanište, ovaj, tamo u Nišu. I super, ništa. Meni je to sve onako rutina neka postalo kao da smo se viđali svi kao ovaj godine. I mislim da i on jednostavno ode takvu energiju meni, onda je meni mnogo lakše. Iskreno. Šta je tražio od tate? Pa, nije on ništa tražio, ja sam sam ovaj, kupio sve što, ali toliko je poklon dobio, on je već počeo kući to da otvara, pa sam mu pola sakrio da bi mogo i nešto uveče da otvori tamo i u igronici, otvorio sve i svašta, znaš kako su deca u 5 godina, pogleda, baci da, i kao. Da. Tako da, ovaj, sve u svemu superiška sve. Je bila Jelena sa tobom? Ne, nije Jelena bila. Nije bila. Zašto to su, ovaj, pa dobro. Znaš, svi pitaju, znaš, Jelena, nekako to moraju ljudi da shvate. Ja sam tu i Marije i Miljana i da se prvo Jelena radi. Da. Besposličan, pa sad ko ja, pa da može se... Evo sve... ti došao na posao. Da, ja sam došao na svoj posao, da. Ovaj, prvo Jelena radi, drugo Jelena je tu kada je Željko tu, ne mora Jelena sad da bude, znaš, nećemo da pravimo sad neku veliku familiju od familiju, svega toga. Ovaj, mi smo jedna mala, sebi svoje svoja familija, Željko je tako, tu negde, tako da to ljudi moraju da smatru. Da li su je zvali? Da, naravno su zvali, još su pitali da obavezno dođe, oni kao da ona ništa ne radi, znaju da radi, znaš, znaju da radi. Dakle, zvali su je da uvek je zovu i baš se raduju, zato što i Željko voli nju, zvala ga Jelena juče na video poziv, on toliko bio opterećen rođendanom i sve da je buljio, da, i ništa, čao, tako da... Nema tu ljubomora, nema tu ništa. Ne, neću ja da dozvolim uopšte da to budu, mislim, trudit Bravo. Se maksimalno da nije uopšte to lako, to ljudi treba da shvatite. Pitamo od Slane i Jelene. Šta? Ne, to nam pozdrav. Ne, ja sam mislio pitaš na konkretno, ali kompleksna je ta cijela situacija, tako da Jelena svoj deo tog posla, ako uopšte ima šta ona tu da radi, ovaj, odlično radi, nisam ja u to ni sumnjao. Željko koji je, kad je kod nas, Jelena je super sa njim, Željko je voli za dva viđanja, praktično je baš nekako zavoleo. Verujem da to dete ima, ne verujem, nego znam da ima tu neku konekciju da ne osjeća da je to neko tatin, da sam ja tata, tako da je tu sve, da kucnemo drvo, kako savršeno. Treba, da. Kako je Jelena prihvatila Željko? Pa rekao sam super, baš super, stvarno, Jelena voli decu, deca vole nju, tako da je to sve neka ko je roditelj, valjda to i osjeti, pastore, ti, da je tu neka konekcija se lako nađe, znaš. Da. Ja nisam čak ni sumnjao u to, super ga je prihvatila, ima istrpljenja sa njim, ja sam malo strožiji kad su neke stvari u pitanju, jer ja želim da napravim jedan poseban odnos sa njim koji će morati da nekako poštuje kad je kod mene, ovaj, tako da Jelena se tu povuče sa strane Desija. A ovo, brat. I eto, to je to. Da. Ivane, u kakvim si sad odnosima sa Miljanom ili je možda sad i dalje više Marija povezna tačka nekako? Iskreno ti kažem, Marija je tu za mene još odavno. Ne umanjujem Miljaninu ulogu u svemu tome, ali Miljana je isto neko ko stalno negde zuje, ide i mislim, ne znam šta radi, ali... Tako da Marija više nekako brine o Željku, bar sam ja takav utisak stekao. I nekako Marija i ja to, ali komuniciram sa Miljanom isto kao i sa Marijom. Ono ko treba, čujemo se, dopisujemo, što Miljana malo više voli tu da... I tu hoću da napravim taj odnos, da ne moramo sad svaki dan da budemo Miljana i ja u kontaktu, da se čujemo 200 puta. Uče su me zvali druže kad sam trenao, gde si, kad si pošao, da li si došao, kad ćeš da stiš. Na kraju sam Mariju blokirao iz vezanja, pa sam je naravno blokirao. Kaže jadni vedice, zamisli kako je meni druže, on ima dva telefona ovako nosi, ali stvarno nosi čovjek dva telefona. Ja Bože. Stalo, gde je ovo, gde je ovo. A dobro, oni su jednostavno takvi, ne ljutim se, ja samo ja nisam jednostavno takav, jer kod mene je sve po pesu. Ako kažem da dolazim, ne treba me zoveš 500 puta,
da neke stvari... Jesi odblokirao posle toga? Pa jesam, jesam se zezar. Ja na rođendanu premijera bila jako... Sad ću blokirao Mariju. Ja, pa naravno sam joj odblokirao. Tako da, daj Bože ovako da ostane do kraja naših života, ja ću biti prezadovoljan. Kako je palo pomirenje, brate? A nije to nikako pomirenje. Pošto ljudi, pa ja te pitam zato što čitam danas da je ljudima čudno kako ti si se slikao sa Marijom i sa Željkom. Dobro, evo, objasnit ću to ovako, da, mi smo te neke stvari regulisali u zatrci. Da. Hvala Bogu da je postojao taj prostor, ne verujem da bi bilo više prilike i mogućnosti da se to negde napolje desi. Ovako smo bili prinuđeni jedni na druge i tako da je to vremenom. Ne kažem da je tu bilo svakakvih i ružnih reči godinama unazad, to je istina, ali ako mi je neko bitan da sa nekim ostvarim neki bolji kontakt zbog deteta, naravno to su Marija i Miljana, za ove druge me baš i briga da li ću s nekim da pričam s kojima se... Pa mislim da se drugare s kojima sam u ratu, tom takozvanom, i s kojima se svađam. Za njih mi nije ni briga da li ću biti u dobrim odnosima, ovo mi je nekako najbitnije i mislim da je to logično. Ne znam, da sad vozim i čudim se šta sve ljudi sebi dozvoljavaju da pitaju, šta sve ljudi dozvoljavaju sebi da daju za pravo uopšte sebi da pitaju nekog, a pogotovo mene lično, jer onake poruke kakve ja dobijam, počeši toga kako sam se obukao, šta sam obukao, zašto mi je... Mislim, to je meni, znaš, počinjem ozbiljno da se čudim. Ja nisam čovjek koji pati toga, niti sam ja sad neko veliko medijsko lice, voditelj neki ili žena na kraju kraja, da moram sad svaki dan da imam neku novu garderobu. Zabolo me ovo, odjelo ne čini čoveka, ponajmanje ne želim da trošim novac na... Svakove kako puste bi sad nekome tamo da mi neka baba napiše Jeleni danas poruku, Jelena molim ti povedi računa, kao što ni pamte kad sam ja imao neku košulju u kruže, pa šta sam treba svaki dan da ste vi normalni ljudi. Tako da te stvari me malo nerviralo, šta ću moram da... Da li je to istina, danas Ivan Marinković potpiše ugovor za Dugo Sedam, nemoj ne, samo ne. Da lažeš pošto si meni rekao preko telefona da imaš sastanak danas. Ma to sam se zezo, divim, sad ja sedim u kafiću, ja se sam mastora, a da vidiš ovdje šta izgovoriš, ne, nema razloga da lažem, niti sam potpisao ugovor, niti sam pozvan, a i kada bih bio pozvan, vrlo bi se lepo i kulturno zahvalio na ponudi, jer do sad nisam pozvan, a vidim da su većina nekih ljudi pozve, tako da ja sam zadovoljan što nisam, jer ja stvarno ne planiram, niti sam planirao. Ko pamti, da sam rekao da je ovo moje nekako poslednje učešće u realitiju i nekako sam zaključio i s ovom kućom tu gde sam i počeo, stvarno, bez šale, nemam razloga da lažem. Da, Ivan Marinko... Ne. Jel se bojiš možda kako će da protekne ovo susret sa Miljanom, jer znamo kako je Miljana kad se upale kamere, da je ona sasvim drugačija. Neizvesna je. Da, to ste u pravu. Pa ne bojim se, zato što imam ja uvek lek za Miljanu, ali to si u pravu, s obzirom da smo se rastali sinoć u najnormalnijim odnosima i to, da, ona ume da i proradi taj, ne plašim se, ali sam spreman. Pokušat ću stvarno da budem, evo, troje nas u emisiji večeras, tako da... Biće prilike na to što se žale ljudi, kako ja samo pričam i mislim šta radim ovima kad ne znaju da pričaju i kad lupetaju gluposti, kad im se smeju, da. Šta izgovaraju od onog krmka debelog prošle nedelje koji priča o Edith Piaf i šansonama, ne zna čovjek ni šta priča, oni pokušavaju da budu zanimljivi. Da... Najgore ono što sam rekao i prošli put, najviše što me nervira to je dvostruke ličnosti vidim u emisijama u odnosu na Zadrugu. Ja jednostavno nisam takav. Ima tu još par ljudi, jer ja pratim svaku emisiju, koliko mogu da izdržim da gledam. Toliko se foliraju, toliko je to bezobrazno, znaš, kao sad su oni kao drugačiji. Sad ću da te tužim, tužba, ovamo svi pričali kao Ivan Cinkaroš, što sam kao otišao da prijavim cara jer me udario fizički, ne razumeš? Što sam negde sam sebi rekao. Ti si ga tužio? Da, ja sam to prijavio, naravno. Uzimaj pare, bolje te ovo. Ali, znaš šta, svi ti koji su pričali kao pička, Cinkaroš, evo, sad se svi tužakaju. Nasisaju mi se kurca, da prostite svi, što se mene tiče, bit će na moje meti, kogod traju ove emisije, narod pita. Da, za kraj, kako vidiš tu situaciju sa Anđelom, što pluje Pink i priča svašta, će tužiti, ti si živio sa njom, ti znaš šta se dešavalo sve, i tužila je Zvezdana. Pročitao sam čak i te članove zakona, to jest, pa
ne znam šta bih rekao, a da se neko od njih možda ne nađe da uvređen, pogotovo u ovom slučaju Anđela. Prvo, ja nisam za to što je Anđela uradila, ko sam ja da se pitam u suštini, baš mi briga šta ja mislim. Ali meni je nekako to sve prenadovano, ja želim stvarno svu sreću na tim drugim televizijama, ako misli da može tu da uspe, svakome želim, odmah da se razumemo, ali nekako mi je to sve, mislim da je ona sad u nekom totalnom hajpu, kako se zove ta televizija, i da će to nekako da splasne. Ne kažem da nije kapacitet, ali mislim da je neko loše savjetuje. Ne da mislim, nego sam siguran u to, da je neko tu govori da to tako treba i da će ona od toga nešto postići. Ako i postigne njena stvar, ali mislim da je dupetom zatvorila vrata ove kuće koje je negde možda i napravila, ne možda nego sigurno, u kojoj je dosta novca zarađivala, ali ako je njoj tamo bolje i ako misli da će tako da uspe, ja nemam ništa protiv. Ivana, ja moram da te pitam za kraj, sad će se mnogi pitati, pošto pominje Željka, stupili ste u kontakt sad su super odnosima, šta se dešava sa Lenom, jesi kontaktirao sa Lenom, šta se tu dešava? Sa Lenom je jedna potpuno drugačija situacija i bez ikakve ljutnje, mislim da to treba da ostane negde moja privatna stvar, jer dovoljno je i Željku upletenu sve ovo, Lena nije deo ovog projekta i stvarno izbegam, to mi svi savjetuju, ja umem tako da... Ali nema potrebe o tome da pričam, to neka moja privatna stvar koju ja negdje čuvam za sebe. Hvala ti mnogo. Hvala ti. Hvala, čao.